počela da crtam kad sam imala 16 godina i tad sam otkrila celu tehniku. Mislim, tehnika pravljena šablone super jednostavna. Šabloni su u stvari, može se reći da su jedan od najjednostavnijih oblika štampe i za svaki sloj boje, za svaku nijansu ima odvojeni šablon. Skapiraš vrlo brzo kako, šta zapravo treba da radiš. Mislim, potrebno je samo više puta da to uradiš i da vežbaš i da prosto se, da te to inspiriše da radiš. Tako da ono lagano sad kad gledam svoje stare stvari i svoje stare šablone, bilo sam, kako slatko, kao super jednostavno, ali kao i meni je i to tad. Tehnika mi je bila tako kako je bila, ali uvek sam ja više bila vezana za ideju. Zapravo šta je ideja, jer to razlikuje umetnike generalno. Nije sve što je napisano na zidu, mislim, nekako kao street art i grafiti. Vidi se ta namera, vidi se estetika, sve zavisi kako neko pristupa to. Vi morate da imate jedan deo koji je zapravo uništavanje da bi imao drugi deo koji je nekakvo stvaranje. I zapravo ta dva se konstantno prepliću i to je ono što pravi balans između. I opet to mu daje neku vrstu oštrine, da tako kažemo, i mogućnost da se nešto kritikuje ili da se nešto kaže. Jeste poenta da učiš kroz to što radiš i da taj proces se nikada zapravo ne završava. I onda ti to daje jednu potpuno drugu svest o tome šta je tvoj život, šta je tvoj rad i kako se to reflektuje generalno na tvoj život.